Danas smo dodelili 22 sertifikata ljudima koji treba da pomognu da kancelarije za lokalni ekonomski razvoj rade bolje. Kao što se rekao u onom pristupnom govoru, ja sam siguran da svi ti ljudi su svesni njihovog značaja. Te kancelarije već postoje, negde rade dobro, negde rade lošije i kao što smo zaključili, u stvari sve zavisi od tih ljudi koji su zaposleni u kancelarijama. I moja poruka je bila da u lokalnim samoupravama treba da vide gde im rade dobro kancelarije, gde ne rade dobro i da jednostavno menjaju ljude dok god ne doteraju te kancelarije na neki sistem efikasnosti koji je potreban. Ja sam potpuno siguran da ovi ljudi koji su prošli sertifikaciju će biti sposobni i od njih očekujemo zaista da pomogu da Srbija bude bolje mesto za ulaganje.